Ćao ljudi, Triki ovdje i pre svega dobro jutro. I evo danas sam rešio da snimam ovaj vlog, ne znam nija zašto. Mislim znam zašto, šta ja pričam gluposti, ali ono, došlo mi je tako u 5 do 12 juče uveče, pre nego što sam legao, juče me je razvaljivala glava, nije mi bilo dobro. Jer imao sam snimanja, imao sam dva snimanja i ubili su me na snimanju, kratko rečeno. Tako da bio sam juče baš jeziv. A danas eto ja verujem da će biti lep dan jer vidim da je sunčano, da nema oblaka i nadam se da je kraj ovoj zimi više dosadnoj, neočekivanoj, mada nikad ne reci nikad. A razlog snimanja ovog vloga ćete vidjeti kasnije, a za sada samo dobro jutro i uživajte uz jutarnju kafu. Bez ovog ljudi meni dan ne može da počne. Ajde, uzdravlja. Jao ljudi, evo montiram upravo Mikrija dok ne odem po to nešto zbog čega snimam ovaj vlog. I evo gledam Mikrija koji po ceo dan igra basket. A to što se tek nisam obrio, to je priča za sebe, jer juče me jednostavno mrzalo, siđem dole da kupim briječ, tako da ću morati sad nešto da improvizujem sa nožem, ono bum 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 bum. Pogledajte vi, ovog pozara, manekena, Tomica the dog. Tomice, je to tvoj jastuk? Tu ti spavaš, šta glumiš sad? Ne slikam te za Instagram, ne brini se, alo. Kaži čao. Jo, ajde više to proleće, utrnuo sam, znači ovo nije normalno, vi nemate pojma koliko duva vetra, majke mi zajebao sam se ko majmun što nisam uzeo jaknu. Evo sad sam tu blizu Intergalaktika gde sam hasao sa Tešom, pozdrav za Tešu Tešanovića ko gleda. I evo bližimo se polako zgradi, tako da je dočekam da vidim kako ovo iznenađenje izgleda. I ljudi, evo ja se nadam da sam našao kako se zove ona ulica, jao, ne znam, ali verujem da sam našao adresu, tu sam gledao kod Karađorđevog parka, kako mi je devojka rekla. I op, ko je to, da li je ovo poznata Polypaper, kako te ja poznajem na Instagramu, inače devojka koja pravi čuda od papira ili sa papirom. A evo poklon, to jest iznenađenje koje Simonu čeka kada dođe iz Kikinde danas i ja mislim da će iskreno da se usere. Zato što znate i sami koliko voli vukove, a obavezno zapratite Polypaper na Instagramu, pravi čuda stvarno sa papirom i ja kad sam vidio ovo prvi put, ja ne znam, osam bez teksta i jednostavno morao sam da imam nešto od nje i ovo je stvarno fenomenalno. Jeste da neće biti moja, ali će biti Simonino, to je biće zajedničko. Biće zajedničko, ne, meni moraš nekog basketaša napraviš, mene od papira. Može, sredit ćemo nešto. Ako to uspeš, znači ja ne znam, bukvalno vodim te, pa na Mars te vodim, ali bukvalno. Tako da ljudi, evo još jednom zapratite Polypaper, ćeš da kažeš nešto to je? Pa zapratite Polypaper, ja sam Ivana, to je najbolje. pravim svašta nešto lepo od papira i pogledajte... Ne sakidaš te umetnice, ove što niste vidjeli, a bez jebancije ljudi. Tako, hoće me Triki pa potpišem. Ali ti su reći ogradila, a? Naravno. Pa nisam ti prosto. 200 dinara ću ti dati za tag. Da, može, važno. Sve ljudi, Vuki je moj sada. Internacionalnih brigada ljudi, jeste, crko bi da nisam rekao ulicu kako se zove u vlogu. Svemu, ja sam oduševljen. Znači vi ovo morate da imate, da vidite kako ovo izgleda uživo, jer ne može da se poredi sa slikama. Koliko god slike ubijaju na Polypaper Instagram kanalu, koji ćemo ostaviti dole u opisu ovog videa. Sada treba ići po neki šaraf i okačiti ono zid. Ja jedno čekam stvarno da vidim Simone reakciju jer morat ću sakrijem kameru. Morat ću definitivno sakrijem kameru i da vidite vi tu njenu iskrenu reakciju, a ne onu zakasnelu, što bi se reklo. Tako da evo sad je malo stao i vetar i prijatnije je vreme, a ja udaram ovog Vuka. Sreće pa je to od kartona. Jak papir. Idemo dalje, smaram ja, sam sebe smaram, kamo li vas. Morao sam da ostavim Vuka da odspava malo dok Simona ne dođe, a ja oduzem neku gurmansku da se napucam, da nastavim dalje sa montažom i najpre da uzem brijač, da se obrijem, da budem lep Simoni što bi se reklo. Vidimo se kasnije ljudi.
Stigo ručak. Moram da vam ispričam nešto interesantno, to je da kad već jedem, mislim ja ne znam što mi je opalo na pamet uopšte da pričam, ali jedna veoma interesantna stvar je da ja mrzim kokos. Mrzim kokos. I sjećam se kao mali da su mi gurali pod nos Rafael kuglicu, zašto je to nešto najlepše na svetu. Tako sam ja mislio dok nisam probao. Kad sam probao, ljudi, ja sam hteo da se ispovraćam. Ja sam bukvalno hteo da se ispovraćam i zato je u jednom challenge-u Simona kupila kokosov ulje, valjda, ne znam ja šta, neku zajebanciju. I ja sam morao to na kašu kad uzmem, ja sam to da se ispovraćam. Znači ja ne znam kako sam ja preživio to, ali uspeo sam nekako. Ali eto, zanimljiva stvar jeste da ja mrzim ljudi kokos, tako da ko me bude nudio sa Rafael kuglicama, moći ću samo da ga gađam s tim, kao sa grudvom, izgleda na grudu. A ovo je moja Rafael kuglica i od ovog nema ništa lepše, samo da znate. Tako da ljudi, odo ja da maznem i švajznem ovu gurmansku pljeskavicu. Ju ljudi, a pazite vi sad ovaj trik, ovo još nisam pokazao u Triki škola basketa. Šta kažete ljudi? Šta kažete ljudi? Predstavimo ovo Triki škola basketa. Evo, morao sam da se obrijem, da se malo skockam jer nisam stigao juče. A sad ću iskreno vam kažem, ići malo da odmorim jer premoren sam, spavao sam svega 4 sata, ako i toliko. Moram kasnije malo i stan da sredim jer je u totalnom haosu. Ne do Bog da vam ja pokažem kuhinju. To ti je ko piramida, znači sa sudovima. Pa, tako da idem ja malo da odmorim sada dok se ne izrenderi ova Mikrijeva epizoda, da stavim da se kači, da odspavam bar 1-2 sata, ako i toliko, i da se baci kasnije na kuhinju i onda idemo na ono glavno da vidimo kako će Simona da odreaguje na ovaj poklon. Jer ona pojma nema šta je očekuje. E pa ljudi, ovako, Simona je krenula iz Kikinde, javila mi je i ja sam svu sreću sredio stan koliko toliko, nije sad u toliko kritičnom stanju i sad ne znam gdje da stavim Vuka, majke mi, ne znam kako, a mislim da će na kraju na sto da stavimo ovo čudo. Ovdje ne mogu da uvatim ovo jednom rukom, moram sa zube samo da me ne ujede. Ne možda slomim nešto, pogledajte mi kako ovo izgleda. Brutalno, brate! Tako da ću ga staviti ovdje nekako. Ali ću morati da ga naslonim na nešto. Jer ovako nema smisla definitivno da stoji. Tako da ću, pa uzet ću ovo. Sad da li će ovo biti veliko, ja ne znam. Uglavnom ne mogu ovdje izvedem sa jednom rukom. Morat ću smislimo odstaviti ovdje zato što će ona odavde dolaziti. I ja ću ovdje negdje staviti kameru gdje će se vidjeti i Vuk i ona i njena reakcija. Tako da to je najbitnije ljudi. Vidimo se kada stigne dotična gospođica. Strašno. Jebote.
sve to. Pa ništa, znam da voliš vukove. Jer nisi normalan. Što? Jer nisi. Aha? Si ti normalan? Ti si kupio ovo ili? Jako je lijepo. Eto sad jasno što mi treba šraf. Snimio video. Snima se i dalje. Nisi normalan. Ljudi, vam se sviđa! Inače, njena omiljena životinja je vuk, samo da znate. A evo, ono za Tomicu što vam govorio. Mršte mesto, bre, majmu. Baš jako lijepo. Ne znam kako je palo pamet. I koliko je pravila od dugo? Nebitno je ništa. Jedan dan, a? Juuu, valja ti nakažem. Mjesec dana. 3 nedelje. Ti smo teo zarađati. Da. Jadna si, znači, strašno si jadna. Već to dakle, tamo. Eto, sve u svemu ljudi, gospođica se pogubila. Kao što ste mogli da vidite, samo vam verujem da nije to skontala odmah sa vrata, što sam namjerno stavio tu samo da je bode oči, ali ona je čorava inače da znate. Tako da eto, ako hoćete da iznenadite i vi devojku, budite originalni i ubodite ono što ona voli. A ova opaljena voli vukove, tako da ja mislim da bolje nisam mogao da prođem. Evo gospođica se već namešta da slika za story, za Instagram, za mamu i tatu. Sad će ona da kaže da ona to kupila mami i tati. Pozdravi Triki armiju. Pozdrav za Triki armiju. Tako. Eto. Zapratite njen kanal Simona Grastić, kako na YouTubeu, tako i na Instagramu. Ljudi, ako ste uživali, obavezno like, share i subscribe i vidimo se ljudi u nekom klipu. Ćao društvo, pozdrav!